Dobro večer svima, dobrodošli na konferenciju za medije po domu pro završene utakmice između Voždovca i Dinama. Komentar meča, šef gostujuće ekipe, izvolite. Pa dobro, prvo da se čestitam Voždovcu na pobedi. Imali su oni šanse kao što smo imali mi. Oni su prvi iskoristili taj korner i pobedili nas zasluženo. Imam dosta igrača kod mene koji ne zaslužuju da igraju u Superligu, ne mogu da igraju ni prvu ligu. I to je evidentno, nemamo kvalitet možda za Superligu, fali nam još 2-3 igrača, ali to teško je naći sad stopera i beka i možda nam fali još neka pozicija, ali nema na tržištu i nema tih igrača. 4 gola u zadnje dve utakmice i 4 iz prekida. Znači, znate koliko treba da se neinteligentna ekipa da primate stalno na istu foru golove. Mislim da smo jedno vreme držali konce u svojim rukama, imali smo 2-3 šanse, nismo iskoristili, kaznili su se prvo, imali su i Voždovac imao neke povoljne prilike, ali oni isto također nisu iskoristili te šanse, tako da je bila otvorena utakmica i ko je prvi dao gol, taj će, taj je pobedio. Tako se desilo, ja sam rekao, ko prvi da gol, taj će da dobije utakmicu. Kiksali smo naivno, mnogo naivno smo izgubili utakmicu. Ali sve čestiti još jednom Voždovcu i želim im puno sreće. Hvala, ja prvo ću da čestitam Dinamu ulazak u Superligu i da im poželim uspeh u narednim utakmicama. Ono što je za nas bilo značajno je da je prosto posle 3 uzastopne poraza pobedimo i dođemo u neki ritam koji mi zaslužujemo. Mislim da kvalitetom igara koji smo prikazali u ovom prethodnom periodu nismo zaslužili ta 3 poraza, ali došli su kao plod nekih individualnih grešaka i situacija koje smo pogrešno odradili. Izuzetno teška utakmica za nas, zato što smo morali da je dobijemo. Kad utakmicu morate da dobijete, onda su i noge teške. To se pokazalo u nekim odsudnim šansama u prvom poluvremenu. Bilo bi nam lakše da smo ranije dali gol, onda bi mirni igrali, ovako se nervoza malo uvlačila u nas, ali srećom odradili smo taj prekid onako kako smo vežbali, dali go i na kraju još jedan i lagano priveli utakmicu kraj. Imamo dobru situaciju ispred nas, imamo opet utakmicu kući. Ako napravimo dobru igru i dobar rezultat protiv Spartaka, mi smo na nekim pozicijama koje očekujemo i koje su za nas dobre. To je u prvih 6-7 ekipa i mi želimo već sada da pokažemo da smo ekipa za play-off. Hvala puno, izvolite. Pa objektivno Mare je branio prve 4 utakmice, a Mali Ilić je došao iz Vojvodine pre 15. dana. Hteli smo i njemu da ukažemo šansu. Hteli smo da ukažemo šansu i Mikiću, koji nije igrao utakmice. Imamo specifičan period iza nas kada su neki igrači dolazili na kraju priprema, tako da smo spremni za to i ovim izmenama pokazujemo da imamo zdravu konkurenciju i da možemo da rotiramo igrače i pokažemo da naš nivo igre neće padati usled tih rotacija. Hvala, bilo li pitanje možda? Pa ne znam, neko od naših igrača tamo otišao sa publikom, ne znam. Mislim da je i onda iskomplikovalo Mali sedmica iz Voždovca je trčao 60 metara da on brani publiku, ja ne razumijem šta je to i nastao taj ceo cirkus. Mislim, ne treba to. Celu utakmicu je Mali provocirao i vređao mi i crnce moje, nazivajući ih majmunima i svašta je provocirao. Ja ne znam sudija šta je gledao. Dobili su žuti karton i on i Vukajlo, ali celu utakmicu je provocirao sve živo. Ne znam da li je sad bio nervozan ili ne znam šta je posredio, ali Mali je celu utakmicu takav bezobrazluk nisam vidio da. Ja ne bih komentarisao tu situaciju, ali je malo teška optužba za Malog Durunjića da je nazivao crne igrače majmunima. Ja to ne mogu da verujem, nego sam siguran da to nije uradio. Znači, isto koliko vi verujete vašim igračima, tako ja verujem mojim igračima. Znam mentalni sklop tog momka i siguran sam da takve reči nije uputio.
mislim da ni sa tribina, ni nigde se nije ništa čulo što bi podcenilo ili uvredilo bilo koga u, ovaj, kako se zove, u Vranju, u Dinamu, tako da ušli smo korektno u ovaj meč kao, kao protiv svih i mislim da stvarno ovaj, to Duranđić sigurno nije rekao. A samo on je bio jedini koji je provocirao niko drugi, ja ne kažem, ja kažem korektno igra, samo mali je celo vreme. Znači, rekli su... Da, da, ali su malo, malo je optužba onako teška. Oni su rekli, nisam ja izmislio. Verujem ti, ali ja isto ti kažem da isto kao što ti veruješ svom igraču, tako ja verujem svom da to nije rekao. Fersta, kako se ponašao. Mislim, ono, zadnje, sad kad ispala ta scena, on je trčao 70 metara da, se, da on brani publika, ne znam šta on traži tamo. Ovaj, ako je moj otišao i pogrešio, dobio crveni karton. Ja ne znam što nije on dobio crveni karton, jer je on trčao da, da napada igrača. Ovaj, moj je dobio crveni karton i opravdano. Šta će on s publikom da se raspravlja? Ja nemam prigovora za to što je dobio crveni karton. Ali mali, trči 60-70 metara da, se on, da on napada igrača. To, videlo se, pokazalo se, da bi se nam to izmislio, vidimo ste sad. Još neki, neko pitanje vezano za utakmicu? Hvala vam još jednom. Hvala.